Firma Dragačevac sa sedištem u prislonici Kočačka obeležila je 30 godina rada. Ovo porodično preduzeće bavi se servisiranjem Mercedes i MAN vozila kao i popravkom i prodajom kamiona marke MAN. U narednom periodu menadžment najavljuje proširenje kapaciteta zbog povećanja obima posla. Svoj veliki jubilej firma Dragačevac obeležila je u hotelu Morava, prigodnom svečanošću u kojoj su prisustvovali brojni poslovni saradnici, prijatelji i zaposleni. Došlo je tih 30 godina rada. Od samog početka 90. godine kada je otac počeo u maloj radionici, bilo je servis putničkih automobila, proširilo se na kombi program kasnije kada smo prešli u prislonicu 2009. godine na teretni. Inače, servisiramo samo Mercedesova vozila i MAN program. Inače, od 2010. krajem 2010. postali smo i ovlašćeni MAN predstavnici za prodaju i za servisiranje. Šta da vam kažem, otac je to počeo, ja sam nastavio, zajedno smo tu porodično, supruga mi je takođe u poslu, dosta mi pomaže, dosta rada, dosta truda, borimo se najviše na kvalitetu i to smo uspeli, dobili smo veliki kvalitet i postigli smo to, zahvaljujući tome, zato smo i opstali, mnogo i mušterija je prošlo kroz servis različitih i godišnje se dosta radnih naloga otvori, negde oko 3.000-3.200 radnih naloga, mislim da to sve govori. Tako da zahvalan sam svim svojim kupcima i mom timu, samom koji ne bi ja mogao i bez njih, ni oni bez mene. Centar Dragačevac nudi kompletna rešenja i garantuje inovativnu i ekonomičnu servisnu logistiku, a na svemu tome rade stručni ljudi sa dugogodišnjim iskustvom. Super sam zadovoljan ekipom, četvorica momaka imaju koji su već preko 20 godina i ostali su preko 10 godina rade u firmi, 13 zaposlenih u samom servisu, plus imamo u prijemnom, 3 devojke u magacinu. Postali smo i od prošle godine generalni distributeri za šofer šajme svih, da kažemo, tipova automobila i kombi program i kamiona, tako da tu smo isto proširili isto što se tiče radne snage. Momci imaju i električari, mehaničari, dijagnostičari, svi su obučeni, svi već dugo godina, kao što sam rekao, rade i sa velikim iskustvom. Kako objašnjava vlasnik uspešne firme, najbitnije je raditi na kvalitetu i uvek stremiti ka boljem. Dobar kvalitet i sigurnost i poverenje, mislim da nam se to najviše održalo u ovom poslu. Moramo da pratimo jedne druge, da budemo u poslu, da pratimo jedne druge i da učimo novo i da se unapređujemo i može to da opstane sve. Centar Dragačevac ima za cilj da svojim mušterijama uvek bude na raspolaganju i da im pomogne da imaju sigurno vozilo bez rizika i nepoželjnih posledica. Kako bi se postigao još bolji rad, vlasnik planira proširenje kapaciteta. Planovi u narednom periodu su proširenje kapaciteta, pošto smo u prislonici trenutno sa nedostatkom kapaciteta za servisiranje i onda moramo se proširivati. To su nam sad prvi planovi da bi mogli da postignemo da opslužimo sve što imamo. Kako je rekao Slobodan, zahvalan je svim poslovnim partnerima, ali i svom timu, bez koga, kako kaže, ne bi uspeli ovako dugo. On ističe da su sve usluge ovog servis centra efikasne do najsitnijeg detalja, od upravljanja održavanjem i popravkom preko nabavke originalnih delova. Za firmu Dragačevac se podrazumeva da će u svakom trenutku ponuditi profesionalnu mobilnu pomoć.